reći. Šta se dešava sa frizurom? Opet ste poklekli. Ondulacija. Ondulirali ste se. Pa znaš kako, ja nemam frizera na zemlji, nego se šišam astralno i kad se probudim ošišam, obrija na jedinicu, sve. Kod Karić Brothersa, kod Karić Brothersa ste bili na šišanju. Slušaj, pa oni... A? Da ti kažem za Karić, ovaj brothers, braću, oni ti grade u Belorusiji milion kvadrata stanova. Milion kvadrata stanova. Kaže, prodat ove 40.000 i tako da. Kaže, da to je idealna zemlja ta Belorusija. Niti Da, je da. bilo, niti je bilo korone, niti ima nekih opozicionih kretanja, razumeš, koji, mislim, ometaju biznis i politički život u meditaciji, kontemplaciji i eventualno bokserskim ringovima. Pošto Lukašenko je bokser, pa on je bokser. Pa nema, on sam rešava stvari. A znaš šta radi? To je fenomenalno, to sam čuo stvarno, stvarno ne znam da li znaš ti, a to je da ako se nešto desi teško, kao recimo što se dešavalo ovo kod nas u Ribnikaru i šta znamo sada juče u Pragu, onda on na televiziju pozove roditelje, krivce, ove, one, sve živi i raspravljaju kaznu. Kažu, u redu, evo, sin je uradio to i to, pa gospodo, izvolite da se izjasnite. Zamisli to, to je fenomenalno. To je ideal u stvari atinske demokratije, sudstva, suđenja pred celim narodom. Fantastično. S tim da ti onda se sam suočiš sa tom energijom, izvoli reci presudu, sebi i najbliže, ajde da te vidim. Pa to je, mislim, stvarno ovako, niko to ne objavljuje, niti se bave ljudi time da je Belorusija izuzeta iz kompletne svetske dekadencije. Neverovatno nešto. Ne znam, nisam nikad bio u Minsku, a tebe ćemo da pošaljemo da sve to ispitaš. Dobro, ja ću dnevno da vam javljam šta se dešava. Naša agencija za istinu. A, agencija to za je istinu, to. Nego šta ćete vi... prvo da vas pitam, je li istina da je Isus bio Jevrej? Oni kažu da jeste i zato su ga Boga mi i Sinedrion ga je sudio, celu noć je trajalo suđenje i samo su bili advokatus diaboli, a nema advokatus dei. Znači, samo ovi tužitelji se optužuju, a ovi advokatus dei što ga brane nisu bili ni odabrani ni prisustvovali. Nisu bili Pa čekaj, ali sad šala nastavite. Znaš šta je to? Mislim, pošto ja sam bio tamo, putovao sam i znam tačno o čemu se radi. Vidi, Isus je u stvari radio za rimsku tajnu službu koju je vodio šef tajne straže Pontija Pilata, čiji otac bio zvezdočatac, čuveni astrolog, zvao se Afronije. I Afronije je Isusa u stvari suprotstavio jevrejskim pobunjenicima. Krenuo je bunt. Jedan od glavnih ovih pobunjenika je bio Baraba. Baraba koji je ubio dva rimska vojnika. I sad uhvate oni Barabu, ali jevreji sami uhvate Isusa i traže od Pontija Pilata da prekrši rimsku demokratiju, senat, sve šta ko kaže, nego da se ponaša, ne daj Bože, kao naši ovi iz apelacionog suda, to je da sluša izvršnu vlast, pa još tuđu. To što naši rade normalno. To Pontije Pilat je prvi put u životu uradio i zato je prao ruke pred svima ljudi. Nisam ja, morao sam, nateran sam i da šalje istorijski znak. I sad u stvari problem je što je Isus, zato su ga Jevreji, kao Jevrejina, oni sami okrivili i tražili, iako šta je, po njima šta je bila krivica, što se on kao proglasio za judejskog kralja, a znamo da nema judejskog kralja, mislim bio Irod, ali on je kao zvanično, ali
iz naroda da bude kralj, pa to ne dolazi u obzir, to mora da potvrdi lično Jehova. A je li imao Isus tu potvrdu? Nije, jer on nije govorio o Jehovi, nego o jednom Bogu koji je iznad i tako dalje. Znači, carstvo nebesko, i oni ti njega izvedu pred narod. E, kogod je bio ikada izveden pred narod, kao i pokojni Mussolini i Klara Petači, on je završio ovaj loše. Zato je Hitler rekao, pred narod ne izlazim, nego može samo da mi sude na Antarktiku u Švabenlandu, tamo vanzemaljci koji su se udružili sa Mario Moršić i ostatkom okultnih inženjera sa Aldebarana. E, to može. I šta se desi? Narod treba jednog da oslobodi. Ne Isusa nikako, jer on nije kriv, znači on mora biti osuđen. Međutim, o čemu se radi? Zašto Rimljani oklevaju? Pa zato što je to njihov čovjek. Sa šta da rade? Kaže, pa najbolje da isfingiramo sve pred narodom, kako sto, mislim, i normalno čini, pa ajde da ga razapnemo, pa ćemo ga posle skinuti ovo ono, pa su čekali, znaš, čekali su da ga skinu kad je izbila velika oluja, kad se narod dobro razapeci, ajde, svi se sklanjamo, i ostali su samo ovi familija, jeli, Marija Magdalena, majka i to, i onda su ga skidali sa krsta i izveli celu priču o vaskrsenju. To je sve okej. Okay. Međutim, kaže narod da se oslobodi Baraba. Baraba ubio dva rimska vojnika, međutim, narod kaže nije on kriv. Zašto nije kriv? Pa zašto to jevrijski pobunjenici, oni svog čoveka oslobađaju, a ovaj koji je bio rimski doušnik Isus, on normalno treba, i to je sad ta finesa, treba da bude kažnjen, i to da kaznu izvrše same njegove gazde Rimljani. Tako da je cela stvar totalno, ne da je slagana, nego to je vam pameti šta je urađeno sa hrišćanstvom. Pa ne treba onda da se čudimo što danas i Vatikan i vladike i kompletan hrišćanski taj vladarski kor, i to već odavno, u stvari funkcioniše kao neka vrsta para države koja nema nikakve veze ni sa verom, ni sa moralom pravim, apsolutno ni sa čim. Tu da nema jezuita koji se bave matematikom i bave se naukom uopšte, fizikom, Ruđer Bošković, na primjer, to bi bila totalna katastrofa. Tu bi bili samo ovi sektaški redovi, potpuno zatucani ljudi, kao što su, recimo, Salezijanci. Evo ti ovaj ovde Hočevar što je bio kod nas, on je bio Salezijanac iz tog reda. A znaš šta oni? Oni pomažu siromašne ovako, onako. Razumeš? Onda, ne znam, Kartuzijanci, oni smatraju da su sva kretanja u kosmosu kružna i da je u stvari svetlost poremećaj etra, da je se etar sastoji od rigidnih delova i da se poremećaj prenosi onom brzinom kojom možeš da ga percepiraš. Pa mi to zovemo u stvari brzina svetlosti, ali reč je o trenutnom dejstvu na bilo kojoj distanci. Jer ako je sve rigidno, znači ako ja imam, vidiš šta ti je trenutno dejstvo, evo ti trenutno dejstvo. Znači ja ovde pritisnem, na ovom kraju imam trenutni, u beskonačnom brzinom poremeća. Eto to. Tako da je to bilo jedno vreme i... E, ali šta znači sad da je papa jezuita, profesore? Šta je, ispričajte nam o jezuitima, kako je to nastalo i to? Pa vidi, mi sami kažemo jezovito, jeza, Jezus, Marija, kažu Hrvati, to je užas. Eto, to su ti jezuiti. Oni su Ignacio, pa srpski jezik koji je hrvatski. To je jedan fantastičan jezik koji samim oblikom reči pokazuje suštinu pojma, iskazuje samo značenje. I oni su, to ti je Santa Maria Gracia plena ora pro nobis mater noster, amen, i tako. To je ono što jezuiti preporučuju drugima da rade. Ali da li oni to rade? Pa naravno da ne. Njet, što bi se reklo. Njet, što bi rekao ovaj Kiril. Jesi vidio pravoslavnu crkvu
ove ruske vojske, pa to je veličanstveno, to je fantastično, to sve izgleda. Izgleda, međutim, unutra na freskama imaš i Hakenkreuz, zašto imaš svastiku? Pa zato što su pobedili Nemce. Pa ko je pobedio Nemce? Pa komunisti. Pa imaš i petokraku i to je sve pravoslavna crkva, o tome priča. To je fantastično. Ali da je objekat veličanstven, o tome nema nikakve sumnje. Dakle, Ignacio Loyola, Ignacio Loyola. Šta on u stvari radi? A on, kad je shvatio da se radi o dekadenciji celog vatikanskog kora crkvenog, on je onda smatrao da oni treba da naprave jednu organizaciju koja će to sve da ispravi, a će da ispravi na takav način što će da smatra da je Bog sloboda. A ako je Bog sloboda, onda je moral u funkciji cilja. E, to su jezuiti. Dakle, recimo, kaže, cilj opravdava sredstvo, pa to je suština jezuitizma. Jer ako ja hoću da svi ljudi budu dobri, sva su sredstva onda dobra koja vode ka tom cilju. Tako? To je suština. I on ima strahovit onaj kodeks Ignacija Loyole, šta sve moraju da poštuju. Međutim, dugo su se zaista borili za vlast u Vatikanu i najzad evo uzeše konačno vlast. I to šta je interesantno za ovog papu, on je rođen 17. decembra. Pazi ovo, to je isti dan koji su Rimljani slavili u doba starog Rima kao Saturnalije, Saturnov praznik, a tog dana su birali jednoga roba, uglavnom poremećenog i tako, najbolje nekog maničnog koji se stalno smeje i uživa u svemu, da bude car. Jedan dan da bude car i posle toga su ga žrtvovali. Prema tome, ceo Vatikan simbolički preko rođendana pape Franja je žrtvovan kao luda na oltaru jezuitske pobede u svetu. Njih je otprilike jedno 20.000, ali što kažu, moramo prvo svoju crkvu da pobedimo pa da idemo dalje. Ne možemo bez instrumenta moći. E sad, šta je instrument moći u Vatikanu do sad, znači do ideje koja je najzad pobedila, ali to je ezoterijski, ali nije to nigde rečeno. Ideja je bila prvo strah, zatim novac, znači strah, kazna, nagrada, greh, to su bili glavne poluge, glavni instrumenti. Međutim, sada je u stvari glavni instrument nauka. Jezuiti su se spojili sa ruskim filozofskim krugom u Aziji i oni čine deo toga, zato što su matematičari i naučnici. Recimo, ne znam, na primjer, ruskom mafijom rukovode matematičari, to sam pričao. To se svi čude zašto, recimo, Peljerman, ovaj matematičar ruski, zašto nije smeo da uzme milion dolara koji su mu dali za rešenje ove Poenkareove teoreme, koja je glasila da u trodimenzionalnoj sferi, konkavno, dakle, na unutrašnjoj oblini, sve krive moraju da se seku u istoj tački, odnosno u jednoj tački. I to je Poenkare tako postavio, niko to nije umeo da reši, on je rešio i sad došli Španci, čini mi se, su došli kod njega da mu donesu nagradu, to jest da mu kažu, može da uzme i to da je nagrađen, što je on verovatno već i znao, ali on stanuje inače sa majkom, stanuje u stanu iz kog izlaze buba švabe, neće dezinsekciju. I to u sred bela dana, to su ovi pričali Španci. I otvorio njima vrata i to rekao ništa, njet. A naravno, ne možem kao jedan od, da kažem, glavnih tih idejnih vođa ruske mafije, to je u stvari jedan monaški čin. De facto, ne može on da uzima pare sa zapada. Pa, ko bi ga oprao? Kome bi on to mogao da objasni da to nije, da je to za matematiku? Ajde, molim vas. Razumeš? To su fantastične stvari.
Inače, jezuiti imaju uži i širi krug. Ovaj uži krug je u celibatu. Znači, oni se ne žene i žive uglavnom sami. Imaju svoje zadatke. Jedan radi matematiku, drugi istoriju medicine, treći, na primer, fuziju, ovo, ono, bave se, baš bukvalno se bave naukom. Naravno, i humanističkim. I humanističkim naukama. I taj uži krug njih je oko 20.000. Međutim, oni žive najnormalnije u svetu. Ne oblače oni one rize i tako dalje uopšte, nego se ponašaju normalno s tim što žive kao samci i mogu da da imaju i erotske odnose. Niko im to ne brani, samo ne mogu da se žene. Onda ide širi jedan krug, znatno širi, kojih ima između 60 i 100.000. To je dosta široki krug jezuita. I taj široki krug, to je vrlo interesantno, je počeo da hvali Teslu. Oni nemaju jednu ružnu reč o Tesli, čak i ako su Hrvati jezuiti, i oni tada hvale Teslu, nezavisno od njegovog srpskog porekla. I fantastično je to što su spremni da prihvate etarsku fiziku kao izlaz iz problema kvantne mehanike i relativizma. I to sada, ja se najviše u stvari nadam, pravo da ti kažem, u jezuite u vezi i Teslinog instituta i svega, i u njihovu tu pomoć šire vrste. Ne mislim da oni sad nešto da daju novac, oni to ne rade, oni se bave samo nivom ideja. Zašto samo nivom ideja? Pa zato što kad ti imaš dobru ideju, ona radi kao prirodni zakon. Ne treba ni energija, ni marketing, energija u smislu termodinamičkom, novac. Jel? Novac koji onda, novac je i komunikator za komunikaciju među ljudima, a istovremeno, i kao što je recimo obećanje novca, odmah se uspostavlja komunikacija šta ja mogu, a šta ti možeš da mi daš, a šta ja mogu, ne znam, da uradim kakav projekat, i takođe i motivator. Novac je fantastičan za motivaciju. Daću ti 5.000, ne znam, dinara, ko mi ošišaš travu. Ide čovek, trči sa mašinom, šiša travu, razumeš? I onda ti mu daš te hartije, a onda on u stvari ima ideju da će time moći da zadovolji neke svoje druge želje, i tako, to je novac. Ali to je jedan vrlo klasičan odnos čoveka i novca u smislu komunikacije i motivacije, i to mora da se promeni da bi čovek mogao normalno, duhovno da funkcioniše. I na tome rade takođe jezuiti. Naravno, u slučaju da čovek se, na primjer, kao nesretni naš premijer Đinđić, koji je prevodio Edmunda Husserla, kaže, kriza evropskih nauka, napisao je i predgovor za to. Sad, pazi ti naslov kriza evropskih nauka. Husserl, koji nije bio filozof, on je bio matematičar koji se prešaltovao na filozofiju, onda je tvrdio da je moguća metoda filozofska kojom se svi problemi rešavaju, i to je sve nazvao fenomenologija, jeli, po Hegelu, ali je dao, pošto Hegel ima fenomenologiju duha, onda je on uzeo taj termin i napravio jednu metodu koja je potpuno besmislena, znaš, koje su nešto psihoanaliza i već koristile i to, ali u suštini niko se njome ne služi, niti tačno zna da objasni o čemu se tu uopšte radi. Ali on je bio jedan hipnotizer, uveče zapali kamin, podeli vino svojim učenicima i onda im priča tako u polumraku fantastične priče o moći filozofije, tako da je bio vrlo u svoje vreme vrlo omiljen, ugledan, i ljudi su ga jako visoko cenili, ali u suštini je imao ličnu privlačnost, ličnu magiju, a ne, ta filozofija njegova, među nama bude rečeno, ne vredi ništa, mislim, neupotrebljiva je za bilo šta. Ali sve to kažem zato što je naš Đinđić preveo, to je, kaže, kriza evropskih nauka. Pazi, ne može nauka biti u krizi, samo može biti glup naučnik. Nauka se bavi problemima prirode koji postoje, pa bila nauka dobra ili ne, oni jesu takvi kakvi su. Ako ja to ne shvatam, znači u krizi je u stvari um naučni, a ne, nikako nauka ne može biti u krizi. Međutim, naši onda to ekstrapoliraju, oni to prebace na druga. Ako ja nešto ne razumem, onda je kriv taj predmet
koga ja ne razumem, a ne ja što ga ne razumem. Mislim, neverovatna stvar. I on, tu se videlo da on nije filozof u stvari pravi, ali dobro, nije bio ni političar, bio žrtva. Ajde. Šta je on u stvari bio, nesretnik. I, a doktorirao je u Konstanci, to je jezuitski univerzitet. On je tamo, oni su mu dali doktorat i to na predlog Štazija. Jer, znaš kako je to bilo? Ovaj otac od ovoga Borisa Tadića, ovog, da kažem, američkog čoveka i čuvenog nacionalnog izdajnika, on je napisao pismo ovome Horkheimeru da primi Đinđića na razgovor, da eto bi mogao on kod njega da doktorira ovo ono. E sad, to je ta filozofska grupa frankfurtska. To je Horkheimer, to je Marcuse, čovek jedne dimenzije, on je bio glavni revolucionar, onda komunista, onda ovaj Habermas, filozofija nade, onda Teodor Adorno, to je takozvana negativna dijalektika i negativna estetika, što on je rekao, kako može uopšte neko da se bavi lepotom i umetnošću posle Auschwitza i posle svih užasa u Drugom svetskom ratu. I jedan od njih takođe je bio Walter Benjamin. On je govorio o smrti umetnosti, rastvaranju umetnosti u medijima u vreme kad je glavni medij bio radio. Bio je Jevrejin, bio je protiv Hitlera, živio u Berlinu i 1940. krenuo da beži za Ameriku i pobeg u Francusku i došao je do Port Boa, to je luka tačno na granici između granično mesto u stvari između Francuske i Španije. I tu sad on čeka sa celom porodicom, čeka da beži iz Portugalije avionom za Ameriku. Da pređe, mora da pređe Španiju. I oni mu 15 dana ne daju vizu. On inače bio morfinista, znaš, to je tačno. I on se u stvari ode u carinski toalet, u carinsku onu kućicu i tu se obesi u toaletu. Međutim, u ovim svim prospektima španskim piše da je on da se predozirao. Pa mislim, a on se obesio otprilike, ujutru su ga našli u obešenog, a već u podne su cela njegova porodica, znači on je shvatio da je on problem, cela njegova porodica je dobila vizu za Ameriku, odnosno prolaz kroz Španiju, Portugaliju i tako dalje. E to je ta grupa u stvari gde je Đinđić bio prihvaćen, ali to je grupa Štazija, mislim, istočno-nemačke obaveštajne službe. I onda su oni njega prebacili u BND, u zapadnu obaveštajnu službu, nemačku, sve su Nemci, i tamo su ga oženili jednom gospođom kojom 70 i neku godinu imala, koja je bila bolesna od raka. I kad se on njom oženio, ona je umrla posle par meseci i to je služba ga oženila i onda je dobio nasleđe od 2 miliona nemačkih maraka, to je sad kao ne znam nija koliko, i tako je došao do novca. I onda je naravno dalje sve, znamo celu stvar. Međutim, to hoću da kažem, filozofija je takve prirode da čovek koji se bavi filozofijom, on može sve najgore da kaže o politici, o političarima, da radi šta god hoće, ko ovaj Diogen što je radio, on se skido go i tako dalje, išao po pijaci. Mislim, ludirao se, ali je preko dve, tri prave misli i to je ostalo u istoriji. Ali se nije smeo baviti politikom, što je uradio Sokrat. Pazi, Sokrat je prva u stvari žrtva politike, jer on je bio za tirane, a protiv demokratije u Atini, a ovi proterali tirane, došli demokrati i kaže, sad ćemo i tebe da proteramo, neću da idem nigde i tako da, i oni ga malo zatvore i posle toga mu daju da popije otrov. Eto, to je to. Tako je slično posle prošao njegov učenik Platon, koji dva puta bežu u Sirakuzu, isto da se bavi politikom. Prvi, zato što je napisao državu u kojoj se zna, filozofi treba da vladaju, pazi tu ideju, katastrofalno. Strašno je kad filozofi vladaju i na filozofskom fakultetu, tamo na katedri, oni su totalno posvađani, niko ni s kim ne govori, čoveče. Podmeću noge jedno drugome, a ne državom. Ali dobro, naivnost, mislim, u to antičko doba, jeli, u Grčkoj. I onda je prvi put on otišao u Sirakuzu kod Diona starijeg
da sprovodi državu. Boga mi, pobuni se narod Sirakuze, zbace dio na starijeg, a njega uvate, prodaju ga kao roba i dalje znamo otkupio ga jedan atinski trgovac i to spasu ga. Međutim, nije to njemu bilo dosta, nego ide on ponovo kad se ovaj narod opet tamo presaldumio politički u Sirakuzi i doveo Diona mlađeg, znači sina od ovoga, ajde kao on će da vlada sad bolje nego otac ovoga. I opet on zovne Platona, zovne ga u posetu, ovaj ide da sređuje sada ponovo ovo društvo, društvo, sirakusko društvo, e boga mi sad narod oštrije postupi i ovaj krene na Diona i na Platona. Platon pobegne na vreme, sad već ima iskustvo, a Diona mlađeg su skratili za glavu, ubili ga. Eto tako, to je što se tiče politike. E onda se Platon strašno razočarao, nije više, kaže, državu, narod je potpuno bez slovesa, ne može da sprovede njegovu genijalnu ideju savršenog društva, jer ljudskog, to je njegov Platonova država, i ovaj onda napiše nomos, zakone, kaže ljudima su potrebni zakoni, i tako se završi ta njegova politička priča. I sad, umjesto svi filozofi, kogod se bavi filozofijom, da se odmakne od politike, jer to ne može. Pazi, politika je jedna vrlo interesantna stvar. Kad ti se baviš politikom, ti si direktno pod dejstvom kosmičkih zakona. Znači, tras greška, tras karma. Nema tu šale ni izmotavaj. Znaš, a kao filozof ti možda pričaš najveće gluposti, najviše što možda ti se desi, to je da ti izbjegavaju ljudi da i ne gnjaviš, znaš, ako imaš neke svoje teorije. A ne može, ne znam šta da ti se desi. Ali, ako filozof uđe u politiku, onda je dvostruko kriv. Kriv je što je izdao filozofiju i kriv je što je toliko glup izdajući filozofiju da onda uđe u jednu delatnost gde nema šale. Ne, mislim, to tu nema opraštanja. To smo videli sada i na našim izborima. Boško, Dveri, dao je ostavku, pa onda ova Milica Stamenkovska, ona očajna, srećom, dobila je decu, pa eto, ima pravo jedno zadovoljstvo prirodno, ali žensko, ali ovaj, i ona sirota nije dobila ni cenzus, nema ništa skupština više da možda priča šta hoće. Onda ovaj nese, a Vuk Jeremić, ta je tek ispod glup, on je mislio sad će on ovo, i naš kolega sa FDU-a, Siniša Kovačević, i on je dao ostavku. Sve su ih najurili, cijelo rukovodstvo ove te narodne stranke. Eto, hoću da kažem, a Siniša, on je, doduše, umetnik koji će se bavi politikom. E sad, pazi ovako, umetnici su se i bavili politikom, mislim, evo, Zelenski je umetnik, je li tako? On je glumac i on se bavi politikom. Pre njega to je bio čuveni Hitler, isto kolega njegov, ajde, čak i po idejama, je li tim nacistički. Ovaj, on je bio slikar. Onda, boga mi, Churchill je isto sliko, pa onda Stalin, on je pisao pesme. A bio čak vrlo pristojan pesnik i objavljivo je, to je refleksivna zavičajna poezija koju je on pisao još ovaj, u Gruziji. Pa boga mi, znaš ko je bio isto pesnik, i to više puta sam ponovio, bilo mi je neverovatno, Felix Dzeržinski, to je bio prvi šef tajne policije komunističke, ove Čeke. On je pisao pesme, a kako je bilo njegovim ovim pod tim pesmama tamo u Ljubljanki, dole u podrumima, to oni znaju. I vi ste pisali, profesore, pesme, ali na opačke. Ja sam, to je prvi zakon magije, inverzija. Moraš da izokreneš sve, ako ćeš dobiješ pravu prirodu. Da li je ovaj vaš Nestorović, da li je on pisao pesme? Mislim, samo ovo je mali intermeco, ovaj, pa ćemo da se vratimo na Loyolu i Karića. Ovaj, interesantno je, počeo je izgleda narod da shvata ovaj, tu vašu priču o mi 7, 8, 9, koliko ih ima. Kako da ne shvata? Kako da ne shvata kad je ovaj njihov glavni, ovaj Pavlović, on koji je ovaj, kako se zove, advokat u stvari, ono, ali on je advokatus diaboli, to je đavolji advokat, on čovjek je direktno komunistička linija, znači imamo jednu domaću komunističku liniju preko Bore Noge. Znaš ko je bio Bora Noga? Bora Noga je bio sekretar gradskog komiteta Komunističke partije Beograda
koji je napada umetnike, napao recimo Kalajića, da je on fašista, što je slikao novu figuraciju. Kalajić je tako, on, kako je Kalajić slik? Epidijaskopci su tad bili, pa stavi neku sliku, projektuje na zid, onda napravi crtež, boju i tako, mislim. I to je sve ličilo malo na ono, na onu fašistički, onaj, kako je to, socfašistički realizam. Imamo socijalistički realizam, je bila Staljinova teorija umetnosti, da treba da se vide radnici na poljima, u fabrikama, kako rade, ne da se pravi apstraktna umetnost gde nemaš pojma šta predstavlja, nego da to sve bude prava figuracija. I taj Bora Noga su Gazari bio malo hrom. I on je u stvari maltretirao tu ceo Beograd. Ona posle... Izvinjavam se. Koliko odlaze Lazarević i kaže, eno ga onaj s nogom. U stvari pa bez noge. A on pa bez to je Laza je mislio na njega. Da. I slušaj, Žika Pavlović kao crni film. Žika napravio zasedu tamo, ovaj, Pavle Vujisić, Bata Živojinović, kao igraju ovaj, četnike, drn zvrc. I onda, eto, on se bavio, znači, napadom na umetnike. Pa onda posebno na Mira Glavurtića je napadao čoveka koji je bio, to je, on je u ovoj medijali bio. I tako, hoću da kažem, ima tu jednu vrlo, vrlo gadnu, u stvari, protiv slobode umetnosti. Znači, antiumetničku, u stvari, epa, ovaj je njegov izdanak, ovaj Pavlović. Od Bore Pavlovića genetika. A šta ima, šta da se, znači, komunistička direktno. A onda ovaj Pavić, on je zanimljiv. Aleksandar, to je drugi komunista u celoj priči, zato kažem. Taj Pavić, on je komunista sa Berklija. To je najbolja stvar. Pa to neka ispitaju malo Berkli šta i kako. Pa će... Izgleda mi preozbiljno u ovim nastupima taj Pavić. Kao preozbiljno, ima neke tikove isto, ali je preozbiljan, kako se zove, kao on će da digne revoluciju ako se prizna Kosovo. I to je ono, na Kosovu sada kopaju rovove. Što ne dignu revoluciju? Šiptari kopaju rovove, znači spremaju se za neki pičlajs tamo, jel? Ne, da izbace to malo Srba što je ostalo, to se spremno. Napisali su iznad Mitrovice u čekao, oliko da se zna čije to i šta je. Pa ne mislim, pazi, ljudi ne shvataju i ja stalno pokušavam da to dočaram. I evo bio si kod ove Dobrile Gajić Gliši, ženi koja je rekao 83. pokojni ovaj George Bush, onaj stariji, sve ovo što se sada dešava, to je deo programa rasrbljavanja ovog terena, smanjenja stanovništva, raseljavanja i najzad ukidanja srpske države. Ono što nas čeka, to je izbacivanje iz Ujedinjenih nacija. Pa to ljudi nisu, kakav mi, kakav Nestorović, kakav Pavić, sve gluposti. To su sve zabavljači u stvari, zabavljači masa dok prolazi vreme, a otkucava onaj peščani sat, neumoljivo, u klepsidris kaplje pesak. Taj pesak curi, ne kaplje, ajde, curi pesak. I to je u stvari prava situacija. Oni ništa, samo troše vreme narodu i zamajavaju, a zapravo matematika pokazuje da je Srbija za 50 godina nepostojeća zemlja. E, nema. A pa sad, pa šta su ovi izbori obezbedili? Obezbedili su odvajanje Vojvodine i Sandžaka. Zato su bitni bili. A Beograd, ok, to će sada daju Rusima. To stalno priča, vidi. Cela ova priča i oko štrajka glađu, to je isključivo zato što treba da ovaj, po dogovoru ovo pripada ovim levo-zelenom pokretu. Dakle, sad se Zapad bori za to da Rusi dobiju Beograd. Levo-zeleni pokret, Đilas, to su Rusi, a Marinika Tepić, to je ono Rumunka žena, mislim, NATO je u Rumuniji, u Bukureštu, i Miroslav Aleksić, to je ta jedna engleska linija bije, i to je to. Mislim, on, kad su oni odvojili njega od ovoga Vuka Jeremića, Vuk Jeremić je bio otpisan, ali nije to shvatio. Nisu mu oni to direktno rekli. Da, nije jasno, recimo, taj stav ovoga Nestorovića sada. On kaže neće ni po koju cenu sa
sa Đilasom ili sa tom levom opcijom, što kažete, levo Da. zeleno, NATO kao NATO. A u stvari, zar nije cilj da se ruši Vučić? Zar Ne. nije to, nije U to... ovom trenutku ne. Ne, On nije, je, ne. znači, dobio je od Vučića orden, sa njim je pravio šemu za kontra pandemije, jel tako? Tako je. I šta je on? Da li je bio član SNS-a ili nije, ja ne znam, ali Mislim da nije. znam da je bio od SPO-a, pa je bio demokrata, pa je bio šta ja znam šta sve nije bio. I sada ljudi slepo veruju tim pričama, ne slušaju Velju Abramovića koji je Ko je promenio to? frizuru bez pitanja javnosti. Ko je taj? Slušaj, da ti kažem, pa najvredniji saradnici Hitlera i nacističke stranke su bili oni koji nisu bili članovi stranke, nego simpatizeri ili čak iz drugih naroda, ali su pomagali stranku. To su oni glavni. Bio je neki Engles Emery ili Mosley. Mosley je, na primjer, vodio engleski fašistički pokret, a John Emery je bio sin nekog pukovnika engleskog iz Prvog svjetskog rata koji je bio heroj ovo ono i koji se potpuno solidarisao sa Hitlerom, pa čak i engleski kralj, kao što znam. Zato je i smenjen on i morao je da abdicira. Zato što je bio simpatizer u stvari nacizma. E, ali to kaže, da oni su dragoceniji bili za Hitlera, šta pustiti ove naši moraju, šta će. To je to. Tako da je za Vučića, konkretno za taj fašistički pokret SNS, to je neki blagi fašistički pokret, ali polukriminalan i anarhističan, kao što sve ovde na pola. Znaš, nisu oni ni totalni kriminalci, a nisu totalni fašisti, nego nešto travala, znaš. Fašisti su kad se deli parizer, a kriminalci su kad se dele pare i tako. I to je neka ideja. Tako da je Nestorović jako dragocen u stvari za SNS takav kakav je. Međutim, treba znati da ceo EMI vodi engleska obaveštajna služba koja da bi mogla da kontroliše predavanje Beograda direktno Rusima, oni su morali da izađu, mislim, prvo sam taj engleski deo bio, oni su dali u stvari potpise Nestorovi, a nisu, oni su skupili, ne znam, 7-8 hiljada potpisa, falilo još 3 hiljade, daj im sve to, a drugo, znaš ti koliko košta 10 hiljada potpisa, svaki košta 5 evra, 500 dinara kod notara da ga E, tamo potpiše. vas ispravljaju u komentarima da košta 60 dinara. E, pa to je 5 evra. Nije, to je 50 centi, znači. A tu fali nula. Ma ajde, idi ti za 60 dinara kod notara. Pa bio sam više puta. Idi, pitaj notara da li ima nešto za 60 dinara. Šta je tebi presilo? Pa nema Samo može ništa. notar da uradi Ma za to je 60 dinara. second hand žvakaća guma, znaš, ona upotrebljena, to je po 60 dinara. Ajde, nego lažu direkt, pa ti botovi, ti koji brane. Upozorimo ljude da ne kupuju second hand žvake. Nek je jeftino, ali dobro, može, pošto je to najsmešniji virus, što rekao Restorević, neće ti biti ništa, ni od izvaka A on je u stvari na toj antivakserskoj politici isplivao u javnost i postao zvezda neka. A zato, pa on je engleski čovjek koji stalno priča i fingira Rusku kao politiku. On se predstavlja da je Rus. Je li tako? Z je imao ono veliko preko grudi, Aj, pomoć. sad je imao bedž. Pa da, pa je pevao ovo, pa to. Proslavi ovih 5% A koji ruski agent, čoveče, mislim, priča lepo o Putinu i Rusi? To ne postoji, to samo može engleski agent da radi. Naš narod ne zna te osnovne stvari, to je nešto prosto neverovatno. A čim ti vidiš da on toliko za Ruse, to se pitaš za koju zapadnu službu on to folira, znaš. I tako, to je... Ako nam je to jasno, da se vratimo na Teslu. Ima sada dve ove teslijanske struje. Jedna je ova Dačićeva Tesla ambasadori,
U stvari, ja ne znam da li je Dačićeva, ali tako mi izgleda. Jeste, jeste, Da jeste. li je Dačić živ, ne znam, posle ovih izbora. A, I drugo preživeo? Ma je... ne, rekli su nemamo, ne, dok ne umre cela stranka, ne menjamo Dačića. Dok ne dođemo na 0%. Da. Od Da, šest. i to, i druga je ova, vi ste sad bili kod Karića nekoliko puta, to mi je jako sumnjivo, da objasnite da li možete se operete. Karić je izabran za nekog predsednika Tesljanca. Kaže Karić, kogod se sa mnom družio, postaje milioner. Ja se ne odvajam više od tog trenutka. A to nije netačno, znam nekog ko E, a šta je zaista. to? Oni tamo Tesla ambasadore, oni čak koriste Ilona Maska i njega podmeću da bi kao digli nivo, jel? Svetski nivo da naprave. Pa, Oni pazi, Tesla ambasadori. to su dve linije. Ma ne, ovo Tesla ambasadori, to je po meni jedna čista budalaština, domaća u Idurma i opet pljačkanje budžeta. Ko sa sme da kaže, a što ti kao dizajner uzimaš 2 miliona evra da dizajniraš pasoš, lažni pasoš Tesla, za Tesla ambasador? Ne sme to niko kaže, Tesla je veliki. Hoće da nam ga Hrvati uzmu. Da, i 3 miliona je malo onda. Za dizajnera. To je sve pljačka, to nema nikakve veze s Tesla. A to Tesla ambasadori, to je jedna glupa, u stvari, baš glupa ideja, izuzetno, zato što su na taj način naši hteli da se umile Amerikancima. I onda su oni zvali i ovog Marka Alesija i ovo društvo Jane Alcorn i to iz Amerike, koji su zapravo menadžeri. Ona je sekretar, on je menadžer tog zemljišta i ostataka Tesline laboratorije. Do pre neki dan to je bila kuća od 1900. Tako je stajala do danas i odjednom, kad je krenulo to Tesla ambasadori, kad su oni počeli nešto da s našima šuruju i to tog trenutka je to planulo i evo pogledajte na internetu, to je cela laboratorija, to je stvarno žalosno. Ta originalna kuća Stanforda Whitea, najčuvenijeg arhitekte iz Teslinog vremena američkog, koji je zidao Madison Square Garden kao naj i tako da. E, to je do temelja izgore. Eto ti Tesla ambasadori šta rade. A naši se uvek u glupo, strašno glupo umešaju u ovaj čitavu stvar. Prosto nešto neverovatno, jer nemaju svesti. Nama je ovde, da kažem, Dačiću, je stalo samo do pljačka. Ništa drugo ne zanimaju, vlasti pljačka. Do vlasti im je stalo da bi mogli da pljačkaju. Ako bi mogli da pljačkaju i bez vlasti, oni bi se vlasti odrekli. Ali to, pošto ide zajedno, onda ne može da se odvoji. Eto to. I onda Tesla je jedan od izgovora za tu stvar. A nekih 80 ljudi tamo stavili, budi, Bog s nama. E sad, evo, ajde na primjer. Ja sam gledao tamo, vidim premijeru Modi, ovom iz Indije, njemu su dali kao Tesla ambasadu, on nema pasoš nego od njih da ga dobije, da dobije pasoš od Dačića i ali u samoj najavi konferencije za 2024. tu govorim ja, skoro minut i nešto. Meni ne da nisu dali to, nego me nisu ni zvali uopšte ništa. Meni to smešno, jer oni su ta pogrešna linija. Uzeće Teslu, svetska vlada i Amerikancima, to je već očigledno posle ove paljevine, to je sve stopirano. Oni nisu na kraju prikupili, evo to piše to je tebi pisao, Miran Perhavac, 60 i nešto hiljada evra, to nema ni govora s tim, ne možeš u Americi baš ništa, a kamoli da Da, to. restartuješ staru zgradu, razumeš? Nema ni govora o tome. To mora da se uradi sve, ta restauracija mora da se uradi. Avec vas proziva da se vi angažujete da im skupljate pare, jel? A ne, mene ni... Pa mislim, on svima piše pismo da pošalju koliko mogu, ali to je besmisleno, jer ta je stvar propala. Pa ne može Tesla... Je li Amerika imala Teslu? Je li on tamo živeo celoga života i umro? Je li tamo sve radio? Pa kad je umro? 43. Pa koja je ovo godina? 2023. Pa što niste nešto uradili? Gde je muzej Teslin u Americi? Nigde ga nema. Mislim replikacijom eksperimenata i tako da. Ne, nigde nema. Znači, ništa Amerika nije uradila. E onda su se Englezi ubacili. O tome je reč. Pazi,
jer vidim ko je vodio, recimo, oko kupovine te zemlje u Americi, to je 8,5 hektara na Long Islandu, koje je 100 km od Njujorka, to je izletište na samom okeanu. E, tu je bila Tesina laboratorija, tu bila kula koja je srušena. Tesina kula srušena je 1917. 4. jula u nedelju u 11 sati ujutru na dan američke nezavisnosti, na praznik američke nezavisnosti, eto, došli radnici da rade, da ruše kulu. Ok, i sad oni su kupili su tu zemlju, ali kako? Tako što je Guardian vodio akciju i New York Times. Znači, dva engleska lista, jedan američki, jedan baš čisto, čisto engleski, i preko svojih mreža i preko interneta veliki broj ljudi. Znači, oni su aktivirali u stvari svoj informacijono-operativni centar na internetu da svako da po dolar, dva, tri, skupili su taj 1.600.000, koliko je trebalo, vrlo, vrlo je bila jeftina zemlja da se to kupi. E, ali šta sada ta grupa može da uradi? Oni ne mogu da se bave Tesinim idejama, što oni su ljubitelji. Ništa, tako, grupa jedna hoće od toga da prave neki kao naučni centar, to nije baš pravi naučni centar za Teslu, nego će to biti neka kombinacija, ne znam, arhiva, muzeja i eto da, i tog svetog mesta, jeli, laboratorija. I onda Musk kaže njima 7 dana pre nego što je svetska vlada spalila ovaj laboratoriju, mada to je drastično, ali moralo da se zustavi, naš, u Americi ne može to da radiš preko demokratskih poluga, nego moraš direktno. I ovaj, kaže o njima, ja ću tu da sazidam najveću kulu na svetu. Znači, na donatorskoj konferenciji, gde oni skupljaju pare radi rekonstrukcije, još je bila cela laboratorija, on dođe i preko linka ih zavitlava. Pa ja ne znam da li neko zna, to su te šifre. A čim sam to čuo, znao sam da će se nešto desiti. Nisam baš mislio da će tako drastično. E, ali ja sam bio tamo prisutan kad je vlada Jelenković njima poklonio, kako se to kaže, plan blueprints, da, planove. Iz muzeja poklonio im je tu kopiju ili nemam pojma šta je, i onda mi nisu dali da snimam to. Pa naravno, zato što je to, pazi, ta kopija se je, pa to je protivzakonito, zato što je ta kopija deo arhiva koji nije sređen i objavljen, a po našem zakonu takve delove arhiva ne smeš da objavljuješ. A sad kad njima daš, to je gore nego da si ih objavio. Tako da, pa mislim, uopšte... Da li je izgorela kopija? Znaš šta, ja pokušavam da saznam šta, mislim da pošto oni ušli u rekonstrukciju zgrade da tu nije bila dokumentacija, ali nisam siguran, jer nije izgorala samo ta zgrada, nego još i malo tih sporednih, neke dve, tri. Ja mislim da oni ne smiju ni da objave u stvari šta je izgorala. Pazi, Leland Anderson, čovek koji je bio i recenzent knjige Man Out of Time, čovek izvan vremena, Margaret Chan, jedne sjajne biografije, pa da 40 izdanja je doživela, to je naučna i lična Teslina biografija. On je ceo svoj život, a žive u Koloradu, on je ceo svoj život posvetio Tesli u stvari, i onda je napravio veliki arhiv. I pre nego što je umro je na Borneu, prodao je kuću, bio je gej, tako da je njegov u stvari dečko bio istovremeni kustos muzeja, a to je onda sve savršeno funkcionisalo. Šta god ja nisam znao, recimo o Tesi, nisam mogao ovde da dobijem ništa iz muzeja, pošto to haos vlada i dan danas, niti je skenirano to, niti je digitalizano, ništa, to je još uvek u kutijama, čovječe, to je neverovatno nešto. 165.000 dokumenta, uzme budi rečeno. I ovaj, onda ja njega pitam, on tačno mi odgovori sve. E, on je taj ceo arhiv njima dao. Dao je Jane Alcott, da oni sad naprave taj nove. Sa šta je s tim arhivom? Nisu ga valjda držali tamo u nekom od tih skladišta, u pobočnih zgrada. To ćemo sve ovaj saznati, ali u svakom slučaju to je znak da Amerika ne može da se bavi Teslom. Da je svetska vlada to zabranila Americi. A nama nema šta da zabrani. Ovde u muzeju od 9 stalno zaposlenih nema ni jedan elektroinženjer, nema ništa, sve partijski ljudi. Tako da nikakav problem ovde nije. Tesla je tu utamničen potpuno
u tami alternative i margine i nema šta da se kaže, pošto niti akademija nauka, niko se ne bavi ovde Teslom osim nas privatnih lica, ali nemamo nikakvu drugu mogućnost. E sad se desilo nešto interesantno. Svetski filozofski forum u Atini je izabrao na predlog profesora jednog engleskog, a predsednik tog celog foruma je doktor Kondrašin, jedan Rus, koji je radio i u UNESCO i bavio se diplomatijom, tako da je, mislim, državni čovek, ali ima interesantne stvari ideje ruskog kosmizma. Ruski kosmizam, to su Vernadski, Čiževski i Ciolkovski. Vernadski je osnivač ekologije, to je biosfera, noosfera, sfera uma i to su sve njegove ideje koje je posle preuzeo baš jezuita Teilhard de Chardin i razvijao. On je inače išao i u Kinu. I ovaj drugi Čiževski, on je razvijao Teslinu ideju o dejstvu kosmičkih sila na ljudsku istoriju. Čuveni Teslin članak How Cosmic Forces Shape Human Destinies, kako ove kosmičke sile oblikuju ljudske sudbine, to je iz 900. članaka, ovaj je u stvari bio u tom trenutku u rezonanci i razvijao je tu liniju. Znate, ono, sunce pa pege na suncu, pa ciklusi od 11 godina poklapaju se sa ciklusom ratova, protuberance, eksplozije, sve sa sunca, s obzirom da se radi o vetrovima koji su elektronske, pošto ceo život se celokupni, ne ljudski život, nego uopšte život se zasniva samo na izmeni elektrona, tu ne učestvuje jezgra. Tako da svi sunčevi vetrovi koji su elektronske strukture, elektronskog sastava, direktno utiču na ljudske nerve i naravno na kolektivno raspoloženje i na kraju krajeva na aktivnosti čitavih naroda. I oni imaju veze sa periodima ratova, sa izbijanjem ratova. Jedna vrlo precizna matematika, uzgred budi rečeno, i Ciolkovski koji je bio raketna jednačina vanzemaljci, to on je verovao u vanzemaljske inteligencije, to sve kažem, jer je ovaj doktor Kondrašin u stvari produžetak tog ruskog kosmizma. I on je predsednik svetskog filozofskog foruma koji je registrovan, baziran u Atini, to ovako kao zbog Platona i Aristotela i ostalih. I sad oni su, znači na predlog Engleza i ovoga doktora Kondrašina, oni su izabrali Bogoljuba Karića za predsednika Tesla komiteta Tesla, internacionalnog Tesla komiteta. I tako je došlo do našeg susreta, u stvari onda, pošto ja se zaista bavim Teslom, mislim, 30 godina, nezavisno od srpskog budžeta, što se ne može reći za muzej i njegove direktore i ostalo. Znači, radim to zaista zato što volim i što sam objavio knjigu o Kini, o Tesli i što imam radove u Rusiji o Tesli i u Torontu, evo to si ti si izdao knjigu Tesla magazin i u Americi dosta članaka i čak i u Nemačkoj. I hoću da kažem, onda čovek je mene zvao kao neko ko to može ko može da funkcioniše internacionalno u vezi Tesla. E sad vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo, ali za sad je to dobro zvuči, jer jedino gde Teslu ne možeš da radiš, to je Srbija. A to apsolutno sve blokira. U Hrvatskoj možeš uz uslov da je Tesla Ustaša, može i to, ali inače ne može ni tamo. Ma mislim, ludilo. U Crnoj Gori isto može, ali da priznaš da je Tesla Crnogorac Draganić. A ima knjiga i da je Rumun. A mislim, to je čoveče. Mada to u vezi Rumunije, to ima relaciju na film Vampir Tesla, koji je snimljen u Hollywoodu 1944. godine o tome da Vampir Tesla se prebacuje u Evropu, u Rumuniju. E sad, to ima veze sa time gde je Teslino telo zaista. Da li on zaista spaljen ili nije, šta se tu desilo, ili je prebačen, pa je onda ćivot. Jer ako je Lenin ceo na Crvenom trgu, zašto Tesla, ako otac bio sveštenik, to je sveti čovek koji je potpuno počeo novu civilizaciju, jednu, on je u stvari, on je iznad arhanđela po uključenju. On je negde, kažem, to je nivo arheja.
To je nivo arheja, on reguliše razmeđa civilizacije. Od civilizacije sve ovakve, pa sad onakve. Eto, sad počinje tehnička civilizacija. On je ta prekretnica i ta ideja. Tako da je vrlo visoko i normalno da su Rusi hteli da prebace njegovo telo, što su izgleda i uradili. Ja sam razgovarao sa Nikola Radošević, pokojni. On je po majici Veljković. On je bio profesor na primenjenoj akademiji i njegov rođak je bio Sava Kosanović. Sava Kosanović, 44. Tu je sa što, spasi. Ne, 52. je zvanično ovo sve prešlo iz Amerike, ovo što je sadržaj muzeja. Međutim, 44. godine, kaže njemu Sava Kosanović, pošto on bio naravno regrutovan u vojsci, ne ideš ti na Sremski front, ideš sa mnom u Ameriku. Kako da ne? I odu oni u Ameriku i sad vraćaju se vojnim, transportnim, američkim avionom iz Amerike, idu za Evropu i tu su leteli u Italiji, pa posle toga su prebacili to ovde, pošto je Beograd već bio okupiran od partizana, jeli? U oktobru 44. pa su onda Rusi mogli da ga koriste i onda su, dakle, i sad sede oni, meni priča Nikola Radošević sledeću priču. I to ne samo meni, ima još dvoje ljudi koji su to čuli. Iako možda nisu tačno shvatili značaj onoga što je rekao, ja sam bio zaprepašćen. Pazi ovo, transportni avion pozadi i sad ono lete preko okeana, to onaj klipnjak, ide on pola dana leti, nije to kod danas 5-6 sati, nego jedno 15 sati se leti. I on kaže šetam, ustanem ja malo pa šetam, a tu su sa ti sanduci koje oni prenose Tesline zaostavštine. I u jednom trenutku kaže Nikola, kaže sednem ja na jedan sanduk. Kaže Sava, pa nemoj baš na taj sanduk. Kaže sedi negde, idi. Kaže što na ne na taj? Pa tu je, kaže, Tesla. Eto to. I to je ta cela, to sve je došlo, ti sanduci su stigli u ovu, kako se zove, u Pančevo, Pančevačku gimnaziju i tu su naši to čuvali. Sad ja s druge strane čujem, potpuno neverovatno, znači sad ljudi koji se i ne poznaju uopšte, od čuvenog doktora Dekija, ne znam da se sećaš ti doktor Dekija, on je ovako i lečio ljude i to. I sad doktor Deki meni i Bibi Struj priča na Pinku, negde 96. 7. godina, tamo je jedan simpatičan čovek, novinar Damjanović, on je imao te emisije o parapsihologiji, pa smo se tako mi svi tu upoznavali. I doktor Deki tako uzgled priča, kaže, bogati, ja kad sam bio vojnik, kaže, 2 dana sam morao da čuvam nekakve sanduke iz Amerike, rekli su da su to Tesini sanduci, rekao, gde ste to čuvali? Kaže, u Pančevačkoj gimnaziji. Ja sad spojim dve informacije koje se potpuno poklope i kaže, došli su Rusi i to sve uzeli i odneli. Eto. Jer pazi, kad je Tesla sahranjen, on prvo je došao Prota Šukletović kod ovoga Save Kosanovića i Sava mu kaže, Tesla je meni rekao, a nema naravno testamenta. I kaže, meni je Tesla rekao da hoće da se spali. Kaže Prota Šukletović, pa spaljujte ga onda, ali ja opelo ne držim, samo nad otvorenim kovčegom ili nikako. I onda prođe jedan dan, kaže onda Sava Kosnić, pa dobro, kao u redu, ajde, kaže, ne mora da ga spalimo. I tako da je u ovoj crkvi, jeli, katedrali Svetog Pavla i šta znam, tu je bila, tu je bio otvoren kovčeg i Tesla. A nigde nema snimaka iznutra, iako je sve snimljeno. Nema ni to, samo ima kako unose, ulaze unutra. I kaže, posle opela i posle svega, jeli, gosti se razišli i sad iznose Teslu, ne može da ostane tu u crkvi, to je u Srednjoj, jer to nije groblje, i iznose sanduk i sad mrtvačka kola i tu vozač, Ban Šubašić i Sava Kosanović, odnosno on je bio tad predsednik izbegličke vlade, Šubašić, u tom momentu, i Sava Kosanović i Tesla u kola i tu se gubi svaki trag. I onda su, posle priča ide, da su oni njega
posle 14 dana ili posle 2 meseca, ima dve priče, navodno na grobu Ferncliff, to je paprat Ferncliff groblje, tu su spalili kao Teslu i sad tu je ta urna stajala. Sad pazi ovo, Sava Kosanić, koji je posle rata bio Titov ambasador u Americi i koji je nosio ovome LaGuardi, to je onaj mason koji inače drži i posmrtni govor Tesli, a i bio je gradonačelnik Njujorka, on je njemu nosio Titov poklon, a Titov poklon je bio fotografija Titova i pištolj našao. Bravar poklanja. To je kao bio neki lep pištolj. I to je Sava Kosnić predao LaGuardi. I tu je bio 4 godine. Čovječ, bio je ambasador. I tu se izborio za to da na Vrhovnom sudu Amerike on, prvo su ovi od ove Angeline Trbojević, to je Tesina sestra Udata Trbojević, ona je imala tamo rodbinu i to, svi su bili doktori nauka, to je bila jedna vrlo ugledna familija, oni su svi potpisali ovome Savi Kosanoviću, svi su mu potpisali da ja očekaj, izvini, molim te, gori mi krompir. Sad ću te samo ostaviti se. Dobro je, profesore, znači kuvate krompir u Ergegoru. Profesore, me čujete? Ne. E, svi su se strašno, kako se zove, zainteresovali za vaš kuvani kupus. Tako ja kad dođem pravimo žurku kupusu Egregoru. Važi, pravimo. E, kuvate, možda da skuvate kupus za jedno 20-30 ljudi. Koliko glavica tu treba? Glava po čoveku. Mali onaj futoški, to je mala glavica. Javljaju se ljudi iz Putoga, a? Da. Da, ajde da završimo. I slušaj, sad dalje. Dakle, oni lepo tu ubace Teslu i odvezu na to grob. E sad, tu je, kažem, kao ovaj Sava Kosnić koji je bio ambasador. O tome se radi. Ambasador ove Jugoslavije, tada DFJ, pa FNRJ, pa SFRJ, pa tako dalje. E, on je Demokratska federativna Jugoslavija u tom momentu, vrlo kratko, pa onda Federativna narodna republika Jugoslavija, on je bio ambasador i on, iako se borio na sudu i dobio to, Trbojevići su mu sve to potpisali, on je sve to dobio kao da se ne deli za ostavština i on je to sve prebacio u Srbiju, odnosno Jugoslaviju 1952. godine. Pazi. To je ono što je zvanično. I sa tim je osnovan muzej. A nije prebacio Teslinu urnu. Posle je bio i ministar spoljnih poslova. Nikad nije prebacio Teslinu urnu. Valjda nije mogao. Znao je da je lažna i nije mogao da je on prebacio. Onda bi se to smatralo da je prava urna. On to nije uradio. On je 1956. umro i njegova konfidencijalna ili ti poverljiva sekretarica Šarlota Mužar, ona je otišla, pazi, ode na groblje Ferncliff, dobar dan, dobar dan, ja sam sekretarica, meni gazda umro, dajte mi tu urnu iz Niša. To može tako. Njoj su dali urnu, ona je stavila tu u tašnu, sela na brod Triglav i došla natrag u Jugoslaviju i to je ta urna koja je danas u muzeju, s tim što nije bila ova zlatna sfera, to su posle napravili, to je Mario Mascarelli, slikar, on je radio tu zlatnu sferu i zajedno sa Veljkom Koraćem prebacivo iz konzerve, to je jedna konzerva bila sa pepelom, iz koje su prebacivali pepe u ovu sferu, pa nije sve stalo, nego malo ostalo, onda su to bacili konzervu i pepelom. To je tako bilo, ovo piše zapis iz muzeja. To je to. E sad izu još jedna finesa. Nikada Sava Kosanović nije poklonio to Jugoslaviji i Srbije nije ni bilo u tom trenutku. Odavno je nema, još od kraja Aleksandra koji je ukinuo Srbiju i Crnogoru. I on je to dao na revers na čuvanje.
tome, čije je to? To je svojina naslednika Save Kosanovića, rođaci do četvrtog kolena, kojih ima još uvek. Koliko hoćeš, on lično nije imao dece. Onda ima Trbojevića, koji isto to mogu da zahtevi, zato što je Sava živeo sa Micom Trbojevićem zajedno, koja je bila lekar i koja je bila direktor ovoga prihvatilišta za decu bez roditelja u Zvečanskoj. Ona je bila Nestorovićeva koleginica. I kad su oni umri, nikada ostavinska rasprava nije završena njihova. Svata šta ti govori, znači, ostavinska rasprava ne zastare. Znači, sutra se jave rođaci i oni mogu da nose muzej ovako kompletno. E, to je sve na reversu. To je ta situacija. A ovo sve pričam zato što ja apsolutno ne verujem da je Tesla spaj. Jer apsolutno u to ne verujem. Niti da je on rekao da bude spaj, mislim da on to uopšte nije, bilo mu sve je. Ukratko. I to je to. Tako, dragi prijatelju, ako Hrvati hoće muzej, treba da nađu rođake da pokrenu proces i eto, to je cela operacija. I onda će da izbije srpsko-hrvatski rat oko Tesla. Hoće, će Srbi tražiti pare za to. Kaže, može i Tesla, evo Juna, možemo kašiku po kašiku pepela, ali košta, braćo, košta. Strašno. Ovde je takva korupcija, ti praktično možeš, bre, ljudima da kupuješ rođene majke, bre, za novaca, ne Teslu. Kakav Tesla, jesi pametan? Strašno. To je, pazi, ako vladike su do te mere korumpirani da daju 300 manastira kao šatro poklanjaju manastire Makedoniji. Pa, shvataš o čem priča, kako poklanjanje čoveče, to je sve plaćeno. Plaćeno lično, ne država. Strašno. Otišlo Rusima. Otišlo Rusima. Pa dobro, Rusima ide svet, ceo svet je ruski, samo što neki nisu obavešteni pa misle da su Francuzi, Amerikanci, Novozelanđani, sve će se to iznivelisati. Profesore, vi ste obavešteni i vi ste ruski čovek, tako? Ja sam Rus, ja ruski čovek, ja sam Rus. Vi ste pa, moj čovek, vi ste ruski čovek, a ja sam Rus. Dobro, ili ima još nešto da kažemo? Evo, rekli ste da je ovi mi i Nestorović, da su oni zabavljači narodnih masa, jel? Sad ću da završim priču o Nestorović. Pa ne samo to, nego njemu je sada naređeno da ne sme da ide sa Vučićem, ako on mislio da bi to bio red osnovni, da bi se ponovili izbori u Beogradu i da bi na tim izborima, na kojima mi neće učestovati, u izborima ponovljenim u Beogradu, ovi neće, kao oni se naljutili, njima je svega dosta, oni hoće da idu preko Republike, imaju velike ideje, neke gluposti, znaš, pričaj. E, tu će da zeleno-levi dobiju i bit će kako zove, Predrag Popović, on će biti gradonačelnik, to je sve već dogovoreno. Sad, ali to je sad natezanje, srpsko natezanje. Umesto da se to sve uradi za 24 sata, pa šta će, nema tu. Ako treba da daš Kosovo, nemoj da ratuješ besmisleno za nešto što je izgubljeno u budućnosti. Što to radiš, mislim? Zar nije onda bolje sesti sa tim okupatorima, jer iz NATO-a, i lepo porazgovarati, na primer, sa ovim iz Stoltenberga, s njim može da se igra ringe raja, dođe čikapaja, čovjek je to pričao, eno tamo na internet, na YouTube-u imaš. On je odrastao u Beogradu, zna delove srpskog, šeto kao Megdano. I šta sad, mi se kao s njima svađamo. A uz to smo južno krilo NATO pakta. Sve čisto ludilo. A sve se to radi iz jednog jedinog razloga. Da bi Vučić bio taj pred istorijom koji je izdao Kosovo, a ne Gorbačov, ljudi koji je dao Kosovo. A ko je dao kakav Vučić? Alak, dobro. Nema veze, ovde je narod toliko naivan i toliko ništa ne zna, i toliko ne zna kauzalno da misli, da poveže uzrok i posljedicu, da je to, da kažem, prosto fantastično. A što se tiče Nestorovića, on je glup, pa ne mogu da kažem. Znaš,
Pa strašno da ti kao čovek, bre, iole bi, da se ne založiš za nešto ozbiljno. Pa zašto se zalaže Nestorović? Nestorović se zalaže de facto. Sve što je uradio u životu, on je sad založio za to da Lazović i Dobrica Veselinović dobiju Beograd. Eto šta on radi. De facto je to. A taj si govorio nešto o tesinoj medicini, o institutu. Ajde nešto, bre, uradi čoveče ozbiljno. Ali ne vredi ništa. Tako da smešno. Ide Tesla u Indiju. Niste, profesore, Ne, nemojte. slušaj, i ne treba ambasadori nikad. A zamisli, 80 ljudi oni proglasili za Tesla ambasadori. Neke budala, delili bez veze te pasoše, samo da bi onaj ko pravi pasoše, koji ima tu ideju, lepo zaradio. Ništa drugo. Ne, kaže, to je nešto dobro za Srbiju. Pa nije dobro za Srbiju da ti budale budu ambasadori. Čovječe, to ono, mislim, Tesla ambasadori. Znaš, smešno. Potpuno. Međutim, Elon Musk je obavešten kao ruski državni projekat vojne obaveštajne službe ruske. To je Elon Musk, to ljudi treba da shvate da je on teozof i to je iz tog najvišeg ezoterijskog dela ruske, ruskog GRU-a, jer to je ta vojna obaveštena, da on zna da je i Americi Tesla zabranjen i Srbiji i oni ga, a ne može da ide u Rusiju. Nije to zgodno, neće oni to da rade, nego preko posrednika izabrali su posrednika Indija. Ja sam 100% za i 101% i čestitam im na tome, jer to je zemlja dovoljno spiritualna da uklopi i spiritualni nivo nauke, a to je metafizika samih naučnih zakona koji su duhovnog karaktera, niti su matematički jezik, niti su fizički nivo čulni eksperimenta, nego su to čisti zakoni. E, oni su nepromenljivi. Oni su to što je dao tvorac. I to je ono što Indija shvata, a mogli smo i mi da su me slušali. Nisu, napred, birajte Nestorovića, pa ćete se svi razboleti. Jer, izvini, lekar koji nema bolesnike, on nema smisao života. Prema tome, imajte u vidu šta radite kad birate lekara. Birali ste neuropsihijatra Karadžića, birali ste Jovana Raškovića, pa je li dobro bilo? Birali ste psihologa Tadića, šta? E, sad da uzmemo jednoga pedijatra. Ajde, da će bo. Dobro, profesor, na kraju da kažemo, vaše predavanje mesečno, mesečnica vaša 30. decembra, crna magija, sueverje, gatanje i druga zabranjena znanja. Novi Vasa Kazimirović, on je objavio Tarabića kremansko proročanstvo i tajanstvene pojave u srpskom narodu, knjige iz 1940. Tu sam ja učio, a posle sam imao ličnu praksu. 30. znači link je na zidu YouTube članova ovog kanala. Hvala, Bravo. profesore. Bravo, super. Pozdrav mojim beslovesnim sugrađanima koji su išli na birališta.